posle najnovijih sastanka, kada ste dobili odgovor premijerke Ane Brnabić, šta ste sada uradili, da li ima pomaka po tom pitanju? Prošlo je dva meseca od kako smo dobili odgovor od predsednice Vlade Republike Srbije. Do današnjeg dana mi nismo dobili povratnu informaciju od strane Ministarstva finansija o načinu i rokovima izmirivanja dospelih potraživanja radnika po izvršnim presudama. Zbog toga smo se u prošloj nedelji, tačnije u petak, ponovo obratili predsednici Vlade i ministru finansija Vujoviću. Predsednici Vlade smo se zahvalili na ažurnosti i na odgovoru po našem zahtevu od 3. avgusta ove godine i ukazali da do danas nismo dobili nikakvu povratnu informaciju od strane ministra finansija i da smo zbog toga, zbog sve češćih i većih pritisaka bivših radnika društvenih preduzeća, prinuđeni da se ponovo obratimo njoj, odnosno predsednici Vlade, i da je pitamo ko je nadležan da osim nje naredi ministru Vujoviću da ispoštuje naredbu predsednika Vlade Republike Srbije. Da li to znači zapravo da vas je gospođa Brnabić u prošlom odgovoru uputila na Ministarstvo finansija? Upravo tako. Odgovor je da je naš dopis prosleđen Ministarstvu finansija na dalju nadležnost i da će nadležno ministarstvo da nas obavesti povodom našeg dopisa. Kako nismo obavešteni, mi smo normalno bili prinuđeni da se ponovo obratimo premijerki i ministru finansija. Ministru finansija se mi već obraćamo po treći put. Da li je to neodgovornost ministarstva finansija, vidjet ćemo, očekujemo ponovni odgovor i od Vlade Republike Srbije, a i od nadležnog ministra. Takođe, u dopisu smo napomenuli da je neprimereno da Vlada Republike Srbije ni posle 5 godina ne izađe sa bilo kakvim predlogom o načinu izmirivanja dospelih, a neizmirenih obaveza po izvršnim presudama za potraživanja iz radnih odnosa. Takođe smo ukazali da je suvišno i izlišno donositi uredbe od strane vlade ako nema vladavine prava. S obzirom da je reč o jako visokom iznosu, odnosno potraživanju radnika, ja verujem da ste vi koji vodite i radnike predvodite svesni da se ne može odjedan put isplatiti. Da li to zapravo znači da vi tražite da se odredi način isplate? Mi smo spremni, znači, i da ako nas i predstavnici vlade i nadležno ministarstvo eventualno pozove na razgovore, da imamo mi predloga kako to izmirivati i svesni smo mi činjenice da celokupan iznos, pogotovo ako se ima u vidu da je u Srbiji prijavljeno negde preko 82.000 zaposlenih koji imaju svoja potraživanja po izvršnim presudama, ali očekujemo da vlada predloži način i rokove. Kao što sam i rekao, do danas mi od strane Ministarstva finansija i vlade nemamo nikakav predlog. I normalno, ako do kraja ovog meseca ne dobijemo bilo kakav odgovor od strane Ministarstva finansija, prinuđeni smo da do kraja godine održimo još jedan sastanak sa bivšim zaposlenima iz društvenih preduzeća i najverovatnije da ćemo predložiti pisanje ustavne žalbe prema Ustavnom sudu i kasnije, normalno, imamo već određene odluke Ustavnog suda da se žalbe odbacuju kao neosnovane, ići prema Sudu za ljudska prava u Strasburu.